uzela onu belu jasminu, mazila je, pa je onda iznijela na put i odnijela negdje da je baci. I kaže, ajde li kada da tražimo, pođemo, ne smijem sama. Ja je traži, loje, nema je, obe je nema, u dikovim nema je. Da li je negdje jedna lipsala? Nema je. Ajde dole, ajde još. Idi. Nema. Idemo kroz Živkov Sokačić. Nema ni u Živkovim Sokačićem. Ja kažem, ja se vraćam, ne treba mi. Neću da je tražim, neke pojedu kućan. I vratimo se i nađemo je vamo. Jadna. Ona bila čak vamo kući pošla. I tu je ja zatvorim. Dragoljub gleda šta radi moja praunuka sa mnom. Tako me muči. A voli Jasminu. Najviše, ona je najmirnija. Mirna, sve se jaje, donese jaje u ručici. Sve tako. A riža bi uklinula ovako, što bi je isključala, i ovako bi krilima i pobegla, i Dora bi sve izgrebala, ne da Dora, a ono Doru odvoji.